Pa prvo mi je počela ta temperatura i počeli su otoci. Oni su se pratili jako. Prvo ti otekne deo, recimo neka to bude ovaj deo ruke, on mi prvo otekne, to bude užasno zategnuto, počinje da crveni, ne može ruka da se pomeri ni u jednom, tako, ni u jednom pravcu. I sad to treba jedno 5 do 7 dana da taj otok malo prvo splasne, da bi se koža vratila u neko poravnanje, da bi mogli da bilo šta uradimo. A kada kažemo, kad ne možemo da uradimo ništa rukama, to znači da ne možemo da se umijemo, ne možemo da se obučemo, ne možemo samostalno da odemo do toaleta, a da ne kažem još kad imate bebu od mjesec dana koju biste želeli da prisučete, da zagrlite, da se igrate sa njom, e onda to postane mnogo bolnije. E tada više ne boli telo, tada boli umiduh, najviše duše. Voleo bih da kažem da sam ja tad preuzeo te obaveze oko makije, ali nisam. Ne, ona i pored svih bolova, ipak je ona preslačila Matiju, hranila, dojila. Imali smo pomoć u kući i žena je mogla da ga prošta, ali najveći deo obaveze ipak je Jelena. Jelena, svaka vam čast, mislim.